Ćao za vikend, danas sam tu za vas sa novim videom i odmah na početku kažem izvinjavam se zbog osvjetljenja, svetila sam se tek uveče, to je ugrabila vreme da snimim, tako da šta je tu je. Umeđu vremenu nisam bila neki 10 dana kod kuće i stigao mi je Morphe paket i dok sam bila tužna zašto je ona mi slala slike, nisam mogla sve da vidim uživo, ali dobro, sinoć sam to videla i danas mi je stigao još jedan paket, pa rekao ajde da vam snimim video online haul. Ja online kupovinu apsolutno obožavam i nekako, ne znam, već mi je užitak, bukvalno, tad sam srećna što kupite i onda kad stigne se još više obradujete i ne znam, kao da kupite poklon sam sebi. Tako da, ono, baš mi je neko veliko iznenađenje. Uvek. I eto, odlučila sam da podelim sa vama. Prvo ću vam pokazati obuću što sam uzela, a poslije ću preći na Morphe paket. Što se tiče obuće, u pitanju obuća Megi, čini mi se da se zovu na Instagram, ostavit ću vam link ispod. Prezadovoljna sam, jako povoljne cijene, jako brzo stigne i baš sam zadovoljna kvalitetom. Tako da sam polako počela da razmišljam o jeseni hladnijem vremenu, kada me ovo leto dosadilo. Uzela sam ove cipelice, ne znam da li možete da vidite, one su ovdje ovako krije i ovdje imaju ove kao malo neke kao nitnice i ovdje su nešto sjajne između srebrne i zlatne. Mislim da i na srebrne i zlatne jako lijepo mogu se kombinuju. Preslatke su mi za neke elegantne kombinacije, za svaki dan mislim da odlično mogu da ih kombinujem. I uzela sam slično tako samo drugi model, ove crne. One izgledaju malo veći, malo krupniji, malo, to jest širi model. Ovdje su kao lakovane, ovdje imaju kao plišano, ne znam li vidite, i onda ovdje ovako. Jako su mi slatke i isto ono, mislim da ove crne ću tek moći u dosta kombinacija da nosim. I uzela sam crne salonke, bile su mi potrebne neke klasične. Ove su onako kao plišane i imaju ovako kao, mislim nije zmijsko, ali nešto na tu formu. Uglavnom ovako iz daljine izgledaju obične crne salonke, ja salonke volim i jako su mi lijepi, iako su neodobne. E sad, što se tiče Morphe paketa, ko me prati na Instagramu, kada je Beauty Bay imao čišćenje Morphe-a, zato što Morphe brand se je povukao sa Beauty Bay-a, jer kao žele da promovišu više svoje prodaje, bla bla bla, i tim povodom su imali rasprodaju svega što im je ostalo od Morphe brenda. Meni je to drugarica javila, ja sam bukvalno bila kao atama da iskoristim priliku. I već sam vam pričala o Morphe paleti koju sam uzela Jovani za rođendan i pokazivala sam već u favoritima i videli ste već tu paletu. Stvarno je odlična i ja sam razmišljala hoću sebi da uzmem, sve hoću, neću, čekam da uzmem više, vamo tamo. I onda mi je ovo taman došlo kao super prilika. I uzela sam dve palete i dve četkice, naručila sam tri, ali jedna se prodala dok su mi ispakovali. Tako da to je to, jako su bile povoljne, stvarno ja sad ne sjećam cijena, ali imate negdje u storijima ono beauty gdje imam highlights na Instagramu, sam ove stavljala, baš su bile povoljne. Morphe što me iznervirao jako to je što Morphe, sada oficijalni sajt UK, ne šalje, šalje za sve, znači Hrvatska, Crna Gora, Bosna, Makedonija, postoji Kosovo, znači sve, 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 samo Srbije nigde nema i ja sam se jako razočarala u to. A ako poručujete sa njihovog američkog sajta, onda nešto preskupa, preskup shipping, tako da dobro sam iskoristila priliku, ja sam se jako razočarala i mi se Morphe kao brand baš baš lopa da nije okej, okay. Što ne diskriminiš. Uglavnom, uzela sam dvije četkice, ova prva je za blendanje M200. Izgleda ovako i prelepa, jako je mekana i mislim da je ovaj odlična za blendanje, koristila sam je danas i stvarno je super. I druga četkica, ova kao dvostrana, M156, ovdje ovako pljosnata i dosta nabijena, ona mi je super za njihove senke sa šljakicama i ovdje ova mala precizna, baš je odlična. Inače, ne volim te tako duo četkica, ali ona mi je delovala jako, jako dobro. I uzela sam dve palete, ova prva se zove, da vidim, Hey Girl Hey 25C, ona izgleda ovako, mnogo je čvršća ova plastika, mnogo je lepše urađena od one njihove standardne velike palete. I senke, imate ovdje folijicu sa nazivima, ova se zove kao Morphe Babe i izgleda ovako. Znači boje su presavršene, snimila sam vam kratki video na Instagramu. Toliko su pigmentovane, toliko su lijepe boje, ova neka pink sa šljokicama, ima bordo. Znači meni su, apa, nekako vam približi. Meni su, ove ovdje senke su kao mat pa protrči neka šljokica, ovo su baš ono kao pigmenti. Toliko su lijepe i razne kombinacije, uglavnom je, pretežno je topla paleta, ali su prelepe i prepigmentovane. Sad ću vam pokazati ovako, random ću uzeti neki.
neke boje. Ne znam li vidite, znači prepigmentovane su. Znači šta da vam pričam, Morphe senke su meni stvarno predivne. Znači mnogo mi se sviđa, mnogo jedno čekam da je malo više koristim. Sad se me nešto na brzaka isprobala i super je, ali još ćemo se družiti. A ova druga je, kao što vidite po natpisu, ovdje Morphe piše ovako bijelim i to mi je trenutni logo. Ova je neka starija. Ona se zove, samo piše 35N. Na kutiji je verovatno bio naziv, ali ova je skroz mat. Ova je jedna osnovna paleta i sad kad je pogledate, verovatno će vam delovati da dosta boja liči jedno na drugom. I ona nema nazive, ona nema nazive na ovoj polici. Izgleda ovako. Sve su senke potpuno mati i kao što ovo deluje da su dosta slične. Naprimjer, odavde do ovde manje više izgledaju slično i postoje neke dve crne koje mi baš nije jasno zašto. Ali ja sam bukvalno htjela paletu koja će mi biti osnovna. Da imam bukvalno sve što mi treba i svijetli i prelazni i tako. Evo ovde su senke. Jako su lepo pigmentovane, stvarno, znači što se tiče pigmentacije, ja to ništa ne mogu da osporim. Jako su pigmentovane, jako su lepe i htjela sam da imam jednu tako veću mat paletu koja je ono osnovna i da onda mogu da kupujem palete sa šarenim bojama, sa šljakicama, sa ovim, sa onim. Ovo je nekako osnovni, da kažem, radna paleta definitivno, jer uvek i za sve make-up lookove može da se koristi. I to bi bilo to. Eto što sam htjela da vam ovaj preporučim, da čujete moje utiske o Morphe proizvodima, kada više sve ovo budem testirala, čućete više. Sve linkove ću vam ostaviti dole, ovih proizvoda ne mogu da vam ostavim linkove sa Beauty Bay zato što ih više nema na Beauty Bayu, ali ću vam staviti svakako da vidite makar na Morpheovom sajtu. Pa ako ste iz Hrvatske, Crne Gore ili imate nekoga, možete kod njih da naručite i mislim da je besplatna dostava preko $25, tako da možete super da prođete. Eto, to bi bilo to, nadam se da ste uživali u ovom videu, a mi se vidimo u sljedećem. Ćao!